Mama, Miljana i Nenada želimo vam srećnu novu godinu. Puno zdravlja, uspeha i sreće. A sve ostalo će doći samo od sebe. Lutici moji! Hvala, hvala. Marija, Miljana, ajde prvo vas da čujem. Srećna nova godina svima vama. Za Sinišu znam da neće da se snima. Isto to želi i on. Da ste mi žive i zdrave, da budete pametne, srećne i lepe, poslušne kao i uvek. Sve su lepe na majku. Mici. Miljana, sestre su ti se javile. Jesu. Ti srećno što ih vidiš. Da. Pozdravila su Nenad. Mislim, snimili su poruku za vas dve i za Nenada. Jel vas je to zbunilo, iznenadilo? Kako to komentarišete? Mene nije zbunilo. Ja sam očekivala da će ga pozdraviti, jer kao što sam ti rekla, da je Nenad bio u mnogo dobrom odnosu sa njima. Uvek im se našao kad je trebalo, družile su se sa njim, volele su i da popričaju i tako. Mene nije iznenadilo i da su zajedno i da nisu zajedno. One su isto kao i ja i kao i Siniša, Nenadu zahvalne na neki poseban način. Onako ljudski, a sa kim će Miljana biti, to je njen izbor. I hvala što ste ga pozdravile. Miksi? Pa da, to su moje sestre Tijana i Ana. Hvala im što su snimale novogodišnju čestitku. Što se, ko da nisam ja, bre Bože, za to. Ja se sećam to one jedne godine, da li je bilo prošle ili ne, one tamo u četvorci. To je sad isto hit na Twitteru, kad Ivana Šašić sad ljudi kažu, pa evo ti sin i Boki se tad snimao, evo ti sin i muž ono. Ne. Kažu, ama ženo, gledajte, evo su, neko ne, kao, ju Bože. Da. Drago mi je što ih vidim, drago mi je što su dobro, mnogo ih volim. I kad izađemo odavde, naravno. Da nastavite gde ste stale i da zajedno kuličke haraju. Drago mi je što su... joj, Milane, joj, Darigo. Drago mi je, mislim, sa Nenadom se ono u super odnosima, imaju pravo da pozdrave koga hoće. Žao mi je što Zolu nisu pozdravile. Ja sam se umjetnički zvao dok sam bio mlađi Nenad. Ali dobro, šta je tu je. Da. Moj izbor, ja se ne mešam u njihove izbore. I meni njihovi momci možda boga da odgovaraju. Boga mi mešala. Meša se Miljana. Ja. Pa dobro, ima pravo, najstarija sestra. Slažeš. Najstarija sestra, ona tu mora da posavetuje. Pa samo kažem, mora. A na njima je da odluče šta će da rade. Pa isto, da. Tako da, Milane, Darko, Milan me spominje, drago mi je što ih vidim i žao mi je što nisu došle. Mnogo su lepe jedna i druga, ali ja sam najlepša. Pa jeste. Nenade, yes. Dobar dan i tebi. Dobar dan, Darko. Ti znači ovo? Naravno, da. Anči i Tija, legendice moje, tako da. Jel si se raznežio? Da. Su ti ulepšale praznike? Da. Drago mi je šta ti kažeš. Ivane, ti nisi dobio pozdrave. Aha. Ti nisi dobio pozdrave. Ja i ne znam ko je ovo. Ni Zola. Šta će? Vas dvojica ste na crnoj listi, po zelu sudeći. Ma ja. Ja, dobro. Lepo da se provedu. Da. Lepo da se provedu tamo da idu za novu godinu. I Marija, šta će, do kada su kući, gde da idu, ili da idu na after posle, ili da ne idu? Pa kako kreće od kako da se obuku? Od 9 do 3. Jel' tako? Željko, pa zavisi kako gde. To ne postoji zakon. To će Željko da im odredi. Željko im kaže kada se vrate kući. Znaju one, dobre su. E, devojke, uživajte, idite, veselite se. Da. Mama je ovde, nema pojma. Tako da možete kući kada hoćete. Ne. Dobre su one, ne brinem ja o tome. Da, da. Vode one računa. Dobre su, Anči malo dužu suknjicu i... Dobro. Hajde odmah sada da pogledamo i narednu video čestitku. Jedva čekam.